Čućemo još jednu reakciju njegovog kuma Zorana Dašića Daše. Naš Dragan Aleksić razgovara upravo sa njim i pa da čujemo i ajde kako je, možemo reći, i Daša doživeo ovaj tragičnu vest. Sa nama je ovog jutra član legendi, Zoran Daša Dašić, a ja ću vas odmah pitati, Dašo, vi ste sa Borom bili više od saradnika, više od prijatelja, kumovi, pa kažite nam, drugačiji smo ispred kamera, šta je ono što nismo videli i nismo znali o Bori onako primetno? Tako, da bi nekog poznavao, mora da budeš jedno vreme sa njim nasama, barem u četiri oke, da neko vreme provedeš. Jer ovo što se, kako se može predstaviti u medijima, danas pogotovo, to je potpuno druga priča, gde možeš od nekog monstruma da napraviš da je anđeo ili kontra. Ja sam s Borom proveo mnogo, mislim, skoro 5 decenija druženja. Mi smo bili drugovi, prijatelji i kumovi na kraju i sarađivali smo i na ovom poslovnom planu i privatno i družili se, da kažem. Tako da mislim da mogu njemu da sam jedan od onih retki koji mogu da bi zaista toliko upoznao i daju pravu sliku. Prvo, on je bio jedna jako nežna duša, emotivna, nevjerovatna, mislim, da krhka duša. Nije tako izgledalo baš ovo? On se jedin svojim kao buntovničkim nekim stavom, da bi se više ljudi brane tako, mislim, da bude. Inače, on je bio, pa to pesme njegove govore najviše. Ja sam s njim bio mnogo puta u nekim njegovim emotivnim tim kriznim situacijama, mislim, onda možeš najvidiš koliko je to stvar jedno osjetljivo, jedno toplo biće, mislim, zaista. Ja ga mnogo volim, mislim, to nema šta da kažem, mi smo baš onako bili vezani i nismo se osjećali. Ja sam više puta, kažem, ono, nekim, šta kažem, nešto je bilo, da smo fluid neki. Jer ja sam ga više puta u šali nazvao da je moj dobri duh Kasper, da se on uvijek nasmeje. Jer nešto je nevjerovatno da se uvijek pojavi tako kad mi nastim bio sa nekim, recimo, teškim situacijama. Samo se pojavi i kaže, kume, treba nešto, kako da ti pomognem u tom? Jednostavno osjeti je, nemaš da ga zoveš, mislim, jednostavno... Neka telepatija. Da, nešto je bilo među nama i to se i drugi baš ljudi pitali, mislim, ovi sa strane, kao nešto, kaže, vi stvarno se toliko osjećate, mislim, da, tako da jednostavno ja ću to. I možda da kažem, zato sa punim pravom, da je jedan veliki deo mog života juče isto završen, jer kada je nekom toliko već decenija život isprepletan u raznim ti oblicima, da zaista tu je jedna tačka, znači to je nešto ostalo neko neizbrisivo i to nema popravke više, mislim. Kada ste se poslednji put čuli i šta je ono što je poslednje, o čemu ste pričali? Pa mi smo se čuli pa jedno, ima 2-3 meseca, radili smo zajedno, kako se mi, Legende i Čorba u Gornjem Milanovcu je bio nastup, pa smo bili večer pred nas, mi smo bili večer posle i ovi, da smo se čuli, mislim da ćemo se vidjeti, ali smo svi mimoišljenci dan ranije. I posljednja poruka koju sam dobio od njega je bila, pošto sam ja pričao da imam neke probleme zdravstvene, mislim, ajde, kao i sa tu godine, on je napisao, molim kume, molim te, čuvaj se. Znači, on je pisao meni koji je bio u goru situacije nego ja. To dovoljno govori, mislim. Bio duhovit, šaljiv. Pa kako da ne, mislim, on je bio dobro. Da, i onda nas je poređao, sve mi dolazimo, čekaju nas taksije na aerodromu u Podgorici, idemo dole za bar i idemo se nekog taksija, sad kao. I normalno stižemo tamo pre taj lokal koji je nešto slavio se gore, onda se poređa, idemo prvi, mi sviramo marš na Drini. I on ulazi, ovaj put se iz pristolja, mislim, pa uludilo, mislim, oni svi skaču noge, mislim, nevjerojatna scena, a to je bilo pre koliko godina. Ima tako neku ideju, stvarno, mislim. Puno sećanja. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Zaista sve njegove pesme i sve što je ostavio i rekao će zaista oživljavati Boru još sigurno dugo godinu. Pozdrav za tvog sagovornika, Dragana, za našeg dragog Dašu, a evo i nastavljamo.